Dobar dan, drage moje domaćice i domaćini, dobrodošli ovaj put u Bokinu kuhinju. Danas ću napraviti domaće slatko od jagoda. Vredno, verujte mi, svakog truda jer ćete dobiti ovo jako ukusno slatko. Ovdje imam oprane i očišćene jagode 1 kg. Također sam pripremila 1 kg šećera i 400 ml vode. U malo dublju šerpu potrebno je sipati šećer i preliti sa vodom. Dubinu smesu nije potrebno mešati, već samo šerpu lagano protresti. Stavite na ringlu da proključa. Od momenta vrenja kuvati 5 minuta. Kada primetite da se stvaraju gusti balončići na površini, lagano spuštati jagode. Temperatura na kojoj ćete kuvati slatko ne sme biti ni slaba, ali ni prejaka. Ova smesa mora da ključa i nikako, što je jako bitno, ovo ne smete sada mešati. Sve što je potrebno je da samo blago protresete šerpu. Negde na polovini kuvanja primetit ćete da se stvara pena. Tu penu je potrebno konstantno da skidate kašikom i ponekad kašik operite pod mlazom čiste vode i nastavite sa skupljanjem pene sve dok je ima. Ukoliko ne skupljate penu, to je ono što može pokvariti slatko prilikom stajanja. Posle 30 minuta primetit ćete ovako da sve teže kapljice sa kašike padaju, što je znak da je slatko gotovo. Nakon 30 minuta kuvanja potrebno je čistu kuhinsku krpu pokvasiti vodom i prekriti šerpu. Ostavite da odstoji do sutradan. Kada se slatko ohladilo, potrebno je naravno oprati i sterilisati tegle, što je veoma bitno da su tegle čiste. I ono što je najvažnije je da poklopci budu originalni i nikako ne sme biti korozivni. Poklopce je najbolje da otkuvate malo u vodi, osušite, da bi mogli da poklopite kasnije slatko. Lagano kašikom je potrebno prvo, bar ja tako radim, da jagode sipam u teglu, kako se jagode ne bi raspale jer su naravno još uvek mekane, a na samom kraju dodam i tečnost. Teglice je potrebno staviti celofan ili možete odmah samo poklopcima zatvoriti i držati na nekom hladnom i tamnom mestu. Ovo slatko je nešto zaista fantastično, možete ga poslužiti pre kafice, a možete koristiti kao neki priliv za sladoled ili pak kolače. Uživajte u današnjem videu. Prijatno!